Dobro jutro. Saš, kako žalostna vrba. Znaš, smutno. Znaš, kako sam. Mrzim sve. Gdje ste mi sve kručila? Što nam sve ti ne vrši? Ljuti, a ne znaš na koga ni znaš. A pa šta ćete vidjeti sutra kad budu klinici? Šta što je? Kaže, šuti, spavaj, mrzim sa sve, jel? Ne, ja da ti je. O, sad ću samo da dođem, sve ću pa ćemo da. Kako, Nemanja da je gleda sanje, kako ustaje da još dijete, pa ti gledaj. Ja imam smisli za djecu, ja ćeš. Ja baš imam smisli za djecu, ajde, ustani malo. Ajde, jedan, dva.